Ptica leti preko sveta, cveće crta. Britanac koji je ostavio neizbrisiv trag na odrastanje mnogobrojnih generacija socijalističke Jugoslavije bio je Timothy John Byford. Kao mladi reditelj BBC-a obreo se u Beogradu. I onda sam jednom prilikom došao u Beograd da radim jednu koprodukciju sa beogradskom televizijom. I za razne razloge, meni se svidilo ovde, ja sam rešio da ostanem ovde. Pored drugih stvari, ja sam osjećao da ovde će biti dobro za moju ličnu karijeru i tako je bilo. Zato što ono što sam mogao da radim ovde su svoje, mogu da razvijem svoje ideje, dok u BBC-u recimo, ja sam morao da radim uglavnom po idejama urednika. Ovde, kad sam se vratio u Engleskoj, posle 10 godina, su mi pitali kako je raditi u komunističkoj zemlji. I sam rekao da najvažnija stvar je umanička sloboda. Oni kažu, kako to u komunističkoj zemlji sloboda? Kažem, ja sam ceo, evo 10 godina sam radio samo svoje emisije, ono što sam ja želio da radim, dok u BBC-u sam morao da radim što mi teraju da radim. Pitam se, koja se ica jede? Ne bih stala reći koja se ica jede. Ica koja se jede je pogačica. Pa nemojte kasti. Ja sam u dečjem programu sam radio prve dve serije Nevin, po Čiki ove zmaje, pa onda sam radio Babin unuč, jedna dramska serija, onda Poletarac, što je bio emisija za predškolsko dete, što je dobila međunarodnu nagradu u Minhenu, 80. godine. I onda sam posle toga, dosta sam radio u školskoj redakciji, ovaj mali program i drugi serije u školskom programu. I onda, 81. i 2. godine, sam odlačio u Sarajevo, gde sam radio skoro jednu seriju svake godine. Budalo! Tradicionalna podela Beograđana na zvezdaše i partizanovce nije mogla da zaobiđe ni autora kultnih dečjih emisija Poletarac i Neven. 70. godine ja sam navio za Partizan. Zbog Duško Radović. Ja sam išao na prvu utakmicu, išao sam sa Duško Radović je bio ja, Ljubor Šumović, Dragan Babić i Duško Radović i ja. I meni se tako svidjela Duško Radović kao čovjek. I pošto on je naravno partizanovac, ja sam rešio da navijem za Partizan. Jednu od oaza beogradske prirode, Banjičku šumu, popularno zovu i Bajfordova šuma. Jako mi je milo što ljudi mi sećaju ovde zbog Nevena, ali meni je milo da ljudi će mi ovde setiti zbog ove šume, što neke ljudi već polozvanično zove ove šume Bajfordova šuma, umjesto Banjička šuma. Ja sam krajem 80. godina, dosta sam se bavio ornitologijom amaterskim i svaki dan živio sam na Voždovcu. I svaki dan bi došao ovde 2 sata rano ujutro i gledao sam ptice, pravio sam spisak i posmatrao sam sve ptice. I napravio sam spisak od oko 76 vrsta ptice koje sam vidio ovde. I na osnovu Zavod za zaštitu prirode su uspeli kod grada da dobije jedna specijalna zaštita. Jednom malo dalje od ovde gde ima baraka, odnosno ove vojska. Ja sam gledao ptice i slučajno sam gledao preko ove žica u kasa. Nisam gledao u zgradu, to je samo šuma, ali je bila vojni deo šume. I neko je prošao pored mene i mi gledao i očigledno on je sumnio da sam nešto čovjek sa bradom koji gledao kroz dvogled. I posle 10 minuta pojavio se 2 mladića sa puškom prema meni i kaže mi moramo da vas odvedemo do državnog majora. I tako su me doveli kod njega, ali on meni prepoznao i se izvinavao. Malo su pričali o pticama u Banjičkoj šumi i on je rekao samo nastavite da gledate ptice, samo nemojte uperiti dvogled u kasan.
i onda sve će biti u redu i tako je bilo. Jedan je, ali ja sam prestao u stvari da gledam 1991. godine kad počeo rat, zato što ja sam se plašio da, da stvarno neko će sumnio da sam špion i će pucati prvo, pa onda, onda postavi pitanje, onda nisam više nosio dvogled kad sam šetao u šumu.